Sad kad sam krenuo, ljudi iz moje ulice koja izlazi na 22. divizije, rekli su mi da vas pitam, tu prolaze deca, trotoar, od, ajde tako mi je lakše, od Malog Mosta prema školi, ne postoji, ima dosta vode, deca moraju na kolovoz da izlaze, da li je to negde u papirima, to je jedno, i drugo, jednom sam pitao gradonačelnika za Senjak, on mi je rekao da je tamo dosta urađeno toga kad su trotoari u pitanju, međutim ima tamo nekih bočnih ulica koje stoje i koje su neuređene i ajde da vas pitam, kad već pitam o trotoarima, Ćirila i Metodija tamo prema crkvi i levo i desno su užasni trotoari. Evo ta tri. Sve što ste pomenuli, sve je već pokriveno projektnom dokumentacijom. Dakle, konkretno za ulicu 22. divizije, potez od Gazele ka Malom Mostu. Projekat urađen ove godine od strane našeg preduzeća. Dobro, jedan deo ste uradili. Da, ali projekat je urađen, kažem, za ovaj, da kažemo, levi deo, ako gledamo iz pravca Gazele ka Malom Mostu. Tako je. Projekat je, dakle, urađen ovih prethodnih mjeseci, dakle, ove godine. Takođe, pre možda par nedelje završen projekat od semafora, dakle, ulici Srpskih Hilara ka Gazeli, dakle, i taj potez prema vodovodu i komunalcu, dakle, taj potez takođe je projekat urađen i za zamenu asfalta i za uređenje trotoara. Kada je reč o ulici Ćirila i Metodija, mislim da je još prošle godine projekat za uređenje trotoara uređen, nije ga radila naša firma, već druga koja je dobila taj posao na javnoj nabavci. Što se tiče Senjaka, verovatno mislite na ove bočne ulice, 46. divizija... Od Milivoja Manića koja izlazi tamo, ajde, stari naziv kod učiteljske škole. Da, to su te nekoliko bočnih ulica. Ulica 8. septembra, ulica 46. divizija, projekti su urađeni. 46. divizija još pre dve godine, tu je postavljena javna rasveta obnovljena, ali nije uređivan kolovoz i trotoari. Mi smo uradili prošle godine projekat za ulicu 8. septembar, potrebno iz tehničkih razloga zbog vodovode i kanalizacije da se obe ulice paralelno, dakle, rade i izvođenje da bude u isto vreme i to naravno tada čeka ovaj opredeljenje sredstava u budžetu i samo realizaciju. Znači, kompletno projektno su pokriveni svi ovi trotoari i pravci koje ste pomenuli.